internet i društvene mreže sve više preuzimaju ulogu posrednika između bibliotekara i čitalaca, te je neophodno da i biblioteke uhvate korak sa brzim tehnološkim razvojem i korisnicima ponude nove usluge. Udruženje Internet klub iz Ljiga prati koliko su biblioteke u Srbiji uspešne u razvoju nastupa na društvenim mrežama i unapređenju web komunikacije sa korisnicima. Već dve godine to udruženje dodeljuje i plaketu za najbiblioteku na društvenim mrežama, a u 2021. to je Narodna biblioteka Branko Radičević iz Odžaka. I ono što je opredelilo upravni odbor, odnosno žiri, da dodelja tu nagradu je u stvari disperzivnost delovanja po lokalnoj zajednici. Znači, to nije samo biblioteka koja se fizički nalazi u Odžacima, već i svi njeni ogranci. Način kako se prate aktivnosti, način kako se pozivaju ljudi na aktivnosti i ono što je još važnije, interaktivnost koja se ostvaruje je parametar po kojem je biblioteka u Odžacima izbila ubedljivo na prvo mesto. Priznanje je u konkurenciji biblioteka iz Stare Pazove i Jagodine, koje su takođe ušle u uži izbor za prošlu godinu, zasluženo pripalo zaposlenima iz biblioteke u Odžacima koji su prihvatili novu ulogu koju imaju u pružanju informacija korisnicima, a koja se razlikuje od tradicionalne uloge bibliotekara i zasniva se dobrim delom na korišćenju digitalnih resursa. Zbog toga je jako važno da kažem da u svemu tome učestvuje ceo kolektiv. Učestvuju na taj način da kada urade manifestaciju se zabeleže fotografijom, tekstom, proslede svima nama i proslede onima koji o tome brinu. Već godinama pokušavam da kažem ko u stvari vodi koju stranicu, a ovo je jedinstvena prilika. Instagram stranicu Jovanka Blanuša i ona je veoma aktivna i to nam je stranica gde imamo mnogo posetioca i puno reakcija. Za muzičku jedinicu to je Branislav Vasov, za Facebook stranicu biblioteke Dragana Đukić, za Facebook stranicu muzičke jedinice Marko Bajčev, imamo i stranicu o projektu Donje Branjevine i sajt Maja Lalović. I svi zajedno mi u tome učestvujemo i svi zajedno stvaramo i na tu kompaktnost sam ponosna, onako kako sam rekla na početku, kada sam o svemu ovome počela da pričam. Jer je ovo nešto što je zaslužio ceo kolektiv i to je ono što je najdivnije i to govori o ljudima, ljudstvu i ljubavi prema poslu. Biblioteke ne mogu odigrati svoju ulogu ako njihovo funkcionisanje nije podržano savremenim informaciono-komunikacionim tehnologijama, koje su važan alat u svakodnevnom radu biblioteka, zaključeno je na akreditovanom seminaru koji je Mirko Marković održao za zaposlene u Narodnoj biblioteci u Odžacima.